Hej, ja sam Silvija, dizajner u IKEA. Radila sam na dizajniranju ovog prostora. Izazov mi je bio da osmislim multifunkcionalan prostor koji može ti služi za hobi, učenje i druženje. Stiglo nam je lepo vreme koje donosi želju za druženjem s najboljim prijateljima, ali takođe i dosta školskih rokova. Hajde da vidimo kako svoj prostor možeš organizovati tako ti se bude na dohvat ruke, a da u tren oka može da postane i kutak za opuštanje sa društvom. Moj prvi savjet je da upotrebiš kalak policu kojom prostor možeš da podeliš na dve celine. Osim što lepo izgleda, pomoći će ti da tvoj radni prostor bude odvojen. Savjetujem ti da upotrebiš razne kutije za organizaciju. U njih možeš sortirati materijal za hobi i učenje tako da uvek znaš da ti se šta nalazi i da lako iz jedne aktivnosti pređeš na drugu. Moj drugi savjet je da upotrebiš naše trat-free RGB sijalice koje daju odlično osvetljenje za rad, a koje u par poteza možeš dimovati ili promeniti u bilo koju boju spektra i time napraviš prijatniju atmosferu za zabavu. Za kraj, pogledaj sklopevi dvosed koji lako može se uklopiti u mali prostor. Upotpuni ga svojim omiljenim IKEA jasučićima u raznim bojama kako bi ti bilo još prijatnije. Po potrebi lako postaje udoban ležaj kada završiš sa svim dnevnim aktivnostima. Nadam se da sam ti dala inspiraciju kako da svoj prostor iskoristiš na maksimalan način.